Šta radi ovaj lik s mikrofonom? Koji k***c je? Kaj idiot. Da produže malo nekako... Ono nešto lepi sa trakama, si vidio na Instagramu? A, da. Dobije duži par. Šta kažeš na ove stepenice? A šta spada u taj posao, to te pitam. Iskreno, da budemo pristojne. Ajde, da. Pa da budemo lepe, pristojne, nasmijane i da damo ti svoje informacije. Nisu nas očekivali još. Dočekali su najjače novinare na sajmu ovako. Vozač Audi karavana. Pritiskom na dugme, pali se vaš ekran i vi... Znači imam svoje. Pa da, ali to je bila tvoja ideja, mu je bilo lepo da se tamo zabavljamo s hostesama. Hvala, miriše pečenica. Dobar dan i dobrodošli na ovogodišnji sajam automobila pod nazivom BG Car Show 8, koji će se dešavati od 21. do 28. marta. Za ovu godinu je tema kako su Kinezi počeli preuzimati tržište. I verovatno se sad pitate kud je pošao ovaj čovjek kad treba da uđe na sajam, a pošao sam po našeg specijalnog gosta za današnji video, gost koji će proći sa nama ceo sajam i dati svoje mišljenje na temu, iako to nije njegova struka. Za samo nekoliko sekundi u kola nam ulazi moj brat, mislim stvarno brat, Strahinja Đorić, sat na ruci. Brate, dobrodošao. Bolje te našao. Pa idemo na jedno lepo, mesto na kojem ja nemam mnogo lepih reči za pojedine proizvođače, ali... Sad ćemo da vidimo. Ono što je u suštini najzanimljivije je što Strahinja nije sad neki ekstremni poznavalac automobila i on će više sa onako strane prosječnog posetioca da vam iskaže svoje neko viđenje i mišljenje, a ja ću da budem tu da ga čisto navodim šta valja, šta ne valja i mislim on u svakom slučaju to zna. Tako je, gledam sad šta se dešava ovdje ispred nas, ovo ima samo u Beogradu. Pa da. Ali da, rekao si lepo, ja ću to sa estetske strane, šta je lepo, šta nije lepo. Ovo nije lepo. Ovo je ciganski, ali vozač Audi karavana. Mislim, kvarc izvini, ništa protiv tebe, ti voziš RS6, to se ne računa kao običan Audi karavan, ali A4 karavan, debilizam. I troje taksista, to je. Šestu jutru idemo na sajam automobila. S obzirom da su neke rodbinske veze povučene, on je ustao, inače za sve vas ostane... Tamo je moj rođeni burazer. Bomba, eto i njega ćemo da... Na štandu Citroena. Citroen ili Citroen? Nikad neću. Citroen, kao Citroen. Gle sad ovo, brate. Kako mi sad da prođemo? A bre. Navatat ćemo i njega da vidimo mišljenje, pošto je isto francuski brend, a ja sam prešao na Francuze. Samo onako privremeno što se kaže, pa da vidimo šta kaže Laki. Jel to valja? Au, kad smo ovo prošli, sve možemo. Ja sam odrastao na pričama da je Land Cruiser najbolji džip i da ga koriste crnci u Africi. To jest, ovi u ekspedicijama, da ne zvuči kao rasista. Seci. Ovi što idu na ekspediciju u Afriku voze Land Cruisera. To mi je otac pričao ceo život i ja sam bio zaljubljen u Land Cruisera, a novi je fantastičan. Ajmo da idemo dalje. Bacam pogled da unapred sprejim nešto interesantno. Aha, vidio sam već, onaj auto ima prelepu boju. Onaj zeleni, pretpostavljam. Da. Fantastično. Da. Emerald, zelena. Meni je ova dobra. Koja? Ova siva. Šta to? Nardo Grey. E, ali ovaj auto, šta misliš o ovom autu? Vozi jedan čovjek koji živi na Slavi pored mene, vozi isto ovo, diplomatske tablice. Ovo spoiler, pa spoiler. Ovo ti je neki miks karere i... I ne znam čega. Ne znam čega. Bukvalno. Ali ono što je zanimljivo, ovo ti je model pre njega, a ovo je sadašnji. Pogledaj koliko nemaju veze sa vezom. Baš, mislim, ova svetla pozadi. Pa nešto što nikad do sad nisi vidio, to je svakako. Da. Sedi, ajde. Brate, što je prostrano jebote. Kad sedneš iz malog automobila, kakav je moj, u oko nešto... Šta radi ovaj lik s mikrofonom? Koji kurac je? Kaj je bio? Viš, ovo nikad nisam vidio. Da nasediš u novom mjestu s koje pozicije. To ima u Hyundai-u Tucson. Šta kažeš na uspuhi? Fantastično. Ovo bih mogao zamisliti sebe da vozim. Da li su pravi ili su samo... Buđevine, sad ćemo provjeriti. Lezi, lupim u čurgu. Boga mi deluje da su pravi. Svi zaključeni standardno. To mi nije jasno, brate. Imaš sajam automobila,
na koji treba dođe čovjek, ajde sad dođi kad je previše ljudi, pa možda i da razumeš. Sad kad su novinari tu samo... Mora sve da bude otvoreno. Oni sve zaključa. Ali meni se sviđa, ja bih uzao sebi, kako se to kaže, Fiću Topolinu. To ne može se registruje kod nas, naravno da se uveze, ali to je onaj plastični, mali, električni, što ima 10 konja. Kao što možete videti, nije baš da je sve namešteno između hala, ali s obzirom da je ovo dan pred sajam, oprošteni. Oprošteni im je sajam je sutra, pa naravno da im nije oprošteno, mora da bude spremno. Auto za mene, ja i Saša Popović. Kako bi radio tablice? Pa, verovatno AN. BGAC. BGAC-a nik. Kukološ. Našao sam 10.000 dinara da ti stoji BGAC. BGAC. Realno, bege ljakse, ali boja je vrhunska. Boja je... Malo pre si rekao, ovo auto ne može ti promakne nikako, ovoj boji, ovoj specifikacije. Da, ovaj spoiler, vidi kakav pušk. Samo još da ne košta 200.000 evra. Togu košta? Da. Vidi ovu šunku klasu. Hvala, miriše pečenica. Došli na sajam da nešto pojedu, da cokću malo ovim ostesama. Popiju, pojedu. Uzet ću joj dve pitice i... Svaka je lepa na sve način, verujem da nisi pogrešio. Verujem. Šta misliš o toj modi, to i BMW radi, sve veće maske na što? Što najgore, u početku sam bio ono, totalno protiv toga, ali sad mi nekako prišlo oku, znaš, kad stoji onako malo, kao da je neka... Ja ti povode onu sedmicu tamo, poslije ćeš timiti pokrivalicu. Meni je ona fantastična maska na... Da. Znači baš je nekako... A far ovo liki. Far da, se ne vidi da, na automobilu. E i maska... to mi je recimo u početku, to deljenje farova kod BMW-a mi je bilo potpuno suludo. Ali sad valjda nekako se naviknemo i samo pojedeš sve ono što ti se servira. U početku kao nešto se, znaš, protiviš, ali posle... Zato se ja trudim da ne komentarišem mnogo osim Golfa, zato uvek je mišljenje, a za Mercedes... Čekaj, gde nam je Volkswagen? Pa nema ga. Kad su ogledali one naše klipove pre godinu dana, odlučili su ne dođu na sajam automobila. 80 bila na godišnjem, ne za godinu danas. Sedmice? Ovoga. Wow. Da. Pa nije malo jebote za ovolike auto. Ja sam se iskreno iznenadila, nisam znala o čemu se radi. Cena? 197.000 evra. 197.000 evra. A sa dodatno opremom 210.000 evra. Oni se ubiju od para na dodatno opremu. Da. Sitnice, da. Da. Ali opet točno. Ne odvratan. Prelepi. Užas! Ovo mi je sad nešto sve više interesantno. Sad njemu pričam, brate, ovi štopovi su mi tako nekako na pola, brate. Da produže malo nekako... Ono je što lepi sa trakama, si vidio niste da moraš. Da. Da bi je duži par. Koji je vaš posao zapravo ovde? A šta spada u taj posao, to te pitam. Iskreno, da budemo pristojne. Ajde, da. Pa da budemo lepe, pristojne, nasmijane i da znamo ti koji informaciju. Sasvim korektno. I da imate plave nokte. Morate da imate plave nokte. Ne moram, ja sam ih slučajno radila pre. Dobila frame, dobila informaciju za kakvu. Stvarno? Baš je dobro. Dobro, snimi, brate, sjebaće nešto garan. Snime, molim te. Iako znam da bi ti to voleo, hejteru. Uuu, šta ti ovo, dođi viš? Gle. Digitalno instrumentalo, šta? Nešto da vidiš koliko ima baterije, koliko na sat ideš. Ko ti si za ručku devojka još nije ni pitala? Zašto mi neće biti jasno kako je automobila? Što ostave zadnji klup i zadnje sedište kada realno nema mesta? Da možda staviš kese iz pijace. Pa bolje da ga preurede onda nekako u neki elegantan prtljažni prostor. Pa. Ko još vozi bebu u kabrioletu? Pa... Ja znam da bi moja žena vozila sigurno da bi... Pa i ja bi. Realno. Taman ima za bebu, eto, za sedište, ono. I su fiksi, to je to. Sad ti fali još samo beba i... I to ćeš da rešiš. I to ćeš da rešiš. Đorin... Porsche sporiji od ovog. Dobro, ovo je S, znači ovo je sportska versija. Pa je S, pa i tvoj S. Evo, ali Boxster. Ali dosta stavljena aktivna estetika. Ma da, prelep. Nema šta, prelep. Lepa je boja, ja volim crvena. E to je 27, ona i 240 konja. Da. Zadnji pogon. 0,5 sekundi. Brže? Da. Yes! 0,5 sekundi je brži od ovog minija. Kola smo došli, gledamo, ne žena. Ma ne, ali gledamo, GLS zaslužuje mnogo pažnje. A dobro felna, to je dobro felna.
Svidao onaj ekran, a? Pa, da, ali sad pričam baš sa njim. Previše ekrana. Ma da. Kao da sam u kladionici. To je zanimljivo prvih... 15 minuta, bre. Tako je. I zato posle... što, na zašto? Zato što imam filozofiju da ti ne treba ništa od tih komandi na ekranu i da 90% njih nikad nećeš istražiti i kamoli upaliti preko ekrana. Završi smo i ovu posetu sajmu. Želim da čujem tvoje utiske prvo. S obzirom, čekaj da datim da vam nezvrtska, s obzirom da nisam imao nikakve očekivanja od sajma, znajući neki brendovi neće biti tu, pozitivno sam iznenađen novitetima koje sam spomenuo iz ovu jednu televiziju što sam dao intervju, ja sam dao intervju. Jimny, od uvek mi se dopada. 208-ica, ona je lepa nijanca i sviđa mi se kod Peugeota što na tako pristupačnim modelima, osnovnim basic modelima stavljaju ultra interesantne boje koje prave razliku i zato se dobro prodaju. Šta je još tu? Land Cruiser kao najbolji džip na sajmu definitivno i to ovaj novi, to mi se dopada. A od onih tamo jačih BMW-a i Mercedesa, pa ništa specijalno. M2-ka je interesantna, ona M3 CS, to je već ono, kategorija za sebe, poseban auto, nema šta da pričam. Od kabrioleta nije ih bilo nešto mnogo zapravo. Nije. Bio onaj Mini, Mini Cooper S i bio je onaj SL63 žuta od Mercedesa. Tako da ništa specijalno od sportskih automobila koje ja volim, a to su ti mali sa dva sedišta kabrioleti, nije bilo. Kinezi, koliko su imali, 3 ili 4 brenda? Pa tako, oko 3, 4. Mislim da će biti sledeće godine 5-6, one tamo 7-8, tako da će polako oni krenuti da vladaju našim tržištem, jer naši ljudi vole da kupe to nešto novo, a da izgleda jeftino, a da opet podseća na nešto luksuznije, tako da Kinezi zato imaju prođu kod naših ljudi, ali ja kao ja nikad ne bih vozio neki kineski auto. Kakav ti je utisak celokupno ovako o dizajnu svih automobila? Pa dosadan. Da li je to sada prezasićenost i savremenim dizajnom električnih automobila, te felne koje izgledaju na svakom automobilu isto, koje imaju dve šare, crno-sivo, crno-zeleno, crno-crveno, nekako mi to ne ide uz automobile, dosadni su. Ne znam šta bih ti rekao. Unutra, ono što jeste pohvalno jeste da interijeri na nekim automobilima izgledaju baš dobro, a nekim izgledaju kriminalno jeftino. Tako da, ne znam kuda ide svet savremenih automobila, ali meni se ne dopada kuda ide. Znači, ja bi se opet okrenuo nečemu iz 2007-2008. Godine, kada je sve rađeno kako treba. Moj Boxster ima bolje interijer od pola automobila koja sam danas vidio, a stari je 16 godina. Tako da, ipak ću ostati na starim automobilima i gledati kupim nešto vintage. A, reci mi, kakav ti utisak oko organizacije? Organizacija svake godine je solidna. Ništa oni tu nisu mogli nešto da promene. Nikad nisam bio na press day-u, ovo je prvi put da sam bio na press day-u, tako da sam osetio kako je zapravo biti ono, pre svih i vidjeti sve. Podelili su se tačno kad ko ima svoju prezentaciju, nisu ulazili jednim drugim u termine, to mi je cool. Znači da je bila dobra koordinacija između organizatora i samih izlagača. Jer, kažem ti, na primjer, u Ženevi na sajmu satova Watches and Wonders, svi izlažu novitete u isto vreme. Novinari trče se jednog standa na drugi, sudaraju se, padaju, vrište, deru se. Znači, onda sam poučen tim iskustvom očekivao ovde da će, kad otvore u 10 sati salon, da će svi da potrče, da će svi držati govor u isto vreme, što nisu uradili. Znači, prva je bila Mečka, pa sat vremena nakon njih je onda BMW otvorio svoj štand. Pa kad smo ušli na veliki ovaj krug sa jeftinijim vozilima, svako je imao svoj termin po sat vremena. Tako da je organizacija, što se toga tiče, na top nivou. Da, moj negde utisak je da su svi automobili isti. Znači, da maltene sad, kad uzmete ove sporedne brendove, kad izuzmemo Mercedesa, BMW-a i Audija koji nije ni bio, kada izuzmemo sve njih, kada stavite ruku na volan, vi bukvalno ne možete da znate koji je brend u pitanju. Da. Znači, baš smo komentarisali, ovi novi Kinezi imaju svi onaj neki novi momenat sa volanom i sad staviš ruku na volan, nemaš pojma u kom si. Imaju nešto drugačiji dizajn od standardnih onih japanskih i nemačkih i sve to je ono što mi se sviđa, svaka čast na tome. Ali opet s druge strane, ne znam koliko mi se sviđa da li je to pravi smer u koji ide automobilska industrija. Pa, za njih jeste, verovatno oni vide tu veliku zaradu, vide da su ljudima ubacili tog crva u glavu za ekologiju i za,
za sve ostalo očuvanje životne sredine i otkog i prelazak na električna vozila. Ljudi su popili tu priču tako da njima ide u prilog i njih iskreno ne interesuje dizajn. Ja mislim da ih dizajn toliko ne zanima koliko ih zanima da prodaju što više tih vozila. Što na kraju krajeva cilj svakog kapitalističkog društva u kojem živim. Da, pa mislim ništa nema sporno u tome. Svako će da kupi ono što mu odgovara, ponuda jeste ogromna, ali opet kaže... Da li sebe vidiš u nekom takvom automobilu? Pa iskreno ne. Ne, za neki auto da kažeš ono, savršen, da mi se baš sve dopada i to ne, eventualno nešto za po gradu ako bude financijski jeftinije od ovih modernih, ovih tradicionalnih brendova, Mercedes, Audi, BMW i ostalo, što je stvarno napucano, pa čak i Fiat, ono, videli smo da Fiat 600 košta preko 40.000 evra. Da, Fiat 600 je košta skoro 40.000 nešto. To je mnogo, i onda kad pogledaš to, ako možeš da uzmeš nekog Kineza za svaki dan, što se kaže, onda, što da ne. Možeš gore, pa levo. Tako da, mislim da ne bih bio sad prvi kupac među kupcima, ali da bih uzeo nekde u razmatranje, sigurno, ako bi ponuda bila dobra. Jasno. Ne znam šta će biti već sledeće godine, ali Citroen nije imao novitete. Pola brendova je izlagalo, Opel nije imao nikakav novitet. Da. Znači, pričamo o brendovima koji su najprodavaniji zapravo. Znači, možda nisu najatraktivniji, ali to su najprodavaniji brendovi u zemlji. Sticam okolnosti, brate, radio Citroenu, pa znam kako funkcioniše prodaja, zadovoljni su, ali noviteta nema. Ali opet, oni žive na staroj slavi, prodaju i dalje. Peugeot izbacuje jedan novitet, onaj 208 i ništa specijalno. Tako da, ne znam kuda sve ide. Ja i dalje ti kažem, stari automobili, stari satovi. To su naš izbor. Pa to je naš izbor i pazi, video si sve ove automobili, novi su 1.2, 120 konja. 1.2, 1.3, neki naš sićušni motori. Ti si vozio Audi koji je imao jaču kubikažu i konjažu. Pa čak i ovaj Peugeot ima 2 litre, 2.0, tako da... Čak je i to postala retkost u svetu automobila, nema više 2.0 dizelaša. Znači sve su neki 1.2, 1.3 benzinci, nema ništa protiv toga, da se razumemo, ali kažem ti kad su počeli izbacio 2.0 dizel koji je ono bio jedan od neuništivih motora i s kojim su ljudi naučili da voze, mnogi su odrasli na tom. Ja sam odrastao na 1.9 TDI u Renault Meganu. Ne znam, ja vozim 2.7 benzinca, tako da nemam pravo glasa kada je u pitanju kubikaža. Mene zapravo ni ne zanima da li auto mala kubikaža ili veća kubikaža ili konjaža, dok mi je momak koji radi na Peugeotovom štandu rekao da dolaze kupci i kaže, pita se na primjer, ovaj 408, kaže, pa dobro, 1.2, 130 konja, on kaže, a ne, to će crkne posle 50.000 km. Tako da ljudi imaju neki razvijen strah od male kubikaže i velike konjaže, ali opet zavisi kako voziš auto. Ako ga teraš u crveno, crći će i ovaj od 5.0, razumeš, a ne 1.2. A nek crkne, ali ću da ga teram kako treba da se tera. A to ti kažem, tako da... Dobro, ništa, to je to. Ljudi, ovde se odjavljujemo. Strahinja, tebi hvala na još jednom od mnogih gostovanja na kanalu. Nema, i družimo se i gledamo se. Nadam se da sam doprinao koliko toliko da bude interesant. Kako ne. Ljudi, vidimo se i hvala na gledanju. Ćao.